Ljudi moji, dobrodošli svi u najjače Roblox prop hunt skrivače, jel tako im padine? E, ja, halo, pa gdje si ti, pa gdje si šta ima? Tebi, tu sam, e, slušaj, slušaj. Ajde, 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 dođi do riječe. Reci, aha, došao. E, slušaj me ovako, pošto su ljudi nekako oslabli sa lajkovima u posljednje vrijeme, i kod mene i kod tebe, ajde ih vratimo, znači, da vratimo te lajkove. Ljudi moji, lajkujte video, idemo koliko lajkova impe. 5-6, biramo mapu ovdje, samo da znaš. Uzmi school, sad će škola. Ej, pa je gotovo sad, ja kad sam voto ti je rekao, moraš spradino jedna šta me vriđaš. Znači, ljudi moji, dobrodošli u najjače, opet kažem, prop hunt skrivače. Jo, Impe, šta si ti? Jel ti tražiš slučaj? Nemoj me zezat. Šta je? Ja tražim, ozbiljno. Ti se sakrivat. E, dobro, samo da znaš, Buraz, ovdje će da bude jako zanimljivo. Još znači, to je mene u lobiju, i dalje ovam. Pa to je to, ti onda tražiš, to je to. Znači, ja ti seeker, ljudi, pogledajte mjesta, molim vas, od 1 do 10, znači, bukvalno sam ova stvar bio kad sam se tek pretvorio. A znaš šta je sreća? Pa, hoćeš da ti kažem, ali nemoj me ubiti. A ne, pa ubit ćeš me. Pa još te ćeš biti upa, ljudi moji, nećemo tako da si igramo. Jer skrenuo tražiti. 2 minute. Ja sam krenuo. Impe. 2 minute 44 sekunde, brate moj. Ej, halo. Pa gdje si ti, Rocky? Pa gdje si, ne vidim. A nisi ovo ti. Nisi ovo ti, ljudi moji. Neki drugi pa. Samo polako. A kakva to odjela imate neka? Bukvalno ste drugačije obučen. Tražiteljska, aha, dobro, ljudi moji, pogledajte mjesta, molim vas, znači, da li imate šta da kažete na ovo, znači, bukvalno, perfektno je ispalo, mislio sam u jednom momentu da ćeš upravo ti, Impe, da me nađeš, međutim, nisi, šta sam? Ruksak si. Kakav ba ruksak? Ruksak, ma ja sam profesionalac, Buraz, ti kad vidiš, slušaj, evo reći ti, u jednom momentu si bio bukvalno kraj mene, brate. Eto, laptop, ne znam, eto vidi, provjeri ako smiješ, jel imaš određeno koliko puta smiješ da me tašti da ono oflaš, ako ne nađeš, šta možda bila? Uf, ovo nisi, joj, ljudi imam moji, još ljudi šans, moji, braćo moja, pa to te pitam, to, tako mi reci. Brate, nisam ni jedno ni drugo, a možda i jesam, pa dobro, ajde ubij me ako misliš da jesam. Znači, bukvalno u jednom momentu sam mislio, rekao, to je to vid nađe me života. Znači, iznevjerovo, ljudi moji, braćo moja, skriveni kod toko ovog videa će biti neki, pa, ko pronađi dolu u komentarima, nek napiše i možda upravo, neko od vas dobije srce na komentar, a papak nije skriveni kod, to si ti. Gdje si, Impe? Gdje sad te ne vidim, Buraz? Jesi knjige možda, jesi knjige? Ne znam, evo, reći ti, učionc sam ovdje, znači, evo, u ovoj sam učionc, eto tu gdje si ti trenutno. Eto, pa ti probaj da me nađeš, ako možeš. Stolica ili knjige? Ne znam, ali mogu nešto da ti kažem. Šta? Stolica sam, evo ti hint. Jel, koja, brate? E pa, ne znam, ovdje možda bliže tabl. Bliže tabl. Halo? Ova. Eto ta, ajde udari. I konju jedan. Pa nisam to ja, majmur. Pa ja sam sebe zaštitio, razumiješ, morao sam ljudi moji drugog da prodam da bi sebe zaštitio. To se zove masterizam. Joj, druže, a jesi pomislio da jesi me našao? Pa ja sam doktor u svim skrivačima, shvati to već jednom. Još bukvalno sam ti pomogao, ne pitaj koliko. Gdje tu? Ne znam, imaš 19 sekundi. I konjino, jedna konjasta. I međede, jedan. Pa ljudi, sve samo rekao. Šta si ti znao? Pojma ti nisi imao, sam da ti ja kao. Ljudi, jel tako, braćo moja? Ali ne, već je iskreno, vrh je ispalo. Realno. Još sam tebi pomogu, još sam i tebi pomogu, kako se zove, da nađeš lika još jednu. Inače, ljudi, na shift ovako možete da zaključate kameru. A, kad prisni topir shift, razumiješ, možete ovako normalno da šitate sa kamerom. E, sad idemo dalje. Znači, vrijeme za drugu rundu. Pa, iskreno, i ja ne volio. Mislim, možda bi čak sad i volio. Realno, bilo fair da ja sad tražim. Tako da ono, ali, jel pobjedio neko? Ja nisam skonto. Pobjedili ste vi, skrivač. Aha, skrivač, pa dobro. Jedan je ostao, bukvalno. To. Svaka čast ovom Burazeru, a sad je vrijeme da vidimo koja će to da bude sljedeća mapa. I obavezno mi pišite dolu u komentarima da li još ovog želite. Znači, school smo igrali. Ajmo grad, idemo na grad, braćo moja. Znači, pogledajte, ima razno raznih mapa. Tako da, bukvalno, ako želite, možemo zajedno. Brutalna igrica, brate. Možemo zajedno sa ljudima da igramo i da snimamo. Ljudi, ako ste za, napišite i to dole u komentarima lagano. A ovo počinje za 20 sekundi. Ja, Impe, pa vi počeli. Halo? Pa ja sam seeker, brate. Ja tražim.
Jesi li? Jao, brate, kako je se potreflo brutalno. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi, moji braćo moja. To je sve zato što ste vi lajkovali ovaj video, jel tako? Jel mogu sad da se ljuljam u ovoj gumi? Ne mogu. Jel mogu nadrvo da se popnem? Eto, već mogu, ali nećemo to impe, majmun. Oho, joj, koliki igrač, čovječe. Ljudi, definitivno ovo treba još snimati impe. Znači, brazo, ovo je brutalno. E, pa ja kretim kliknuo slučajno i ofulo ovamo. Ja ne mogu da vjerujem. Ma kliknu ono na nešto usput, ono kliknu. Jaoj, buras. A, jesi sve riješio? Nisam, šta sve riješio, bro? Sve imam još, imam još četiri pokušaja. E, ovako, daj mi reci neki hint. Aha, hint da ti kažem, brate. Odmah neki hint. Ajde, na dvije minute. Napolju sam. Šta ba nisi, pa znam ja da nisi, ne možeš ni ući u konju jedan. U stvari, ne znam jel vi možete ući, vi koji se sakrivate. Zelenilo oko tebe, znači ti si ovdje, vidiš ti me. Joj, evo, ti si od ovo dvoje nešto 100%. Dvije vreće, jedna do druge, da sve i to je nemoguće. Ja sam ti lampa. Vreća sam. Impeba, nemoj me trolovat, brate, ne... Halo! Joj, štal si, brate moj. Znači, vidi ovo ovdje, bukvalno ti ovaj... se pokaže sa lijeve strane, u što sve možda se pretvoriš, tako da to je vrh. Da ti niš čunj. Stani, vreća ili čunj, jel tako? Ne ima šta treće biti. Vreća 100%, ma nisi ovamo ništa, znači... Impe, nemoj da me troluješ, brate, imam 3 pokušaja, ajde, pogledajmo, nisi ova vreća. Žalim se, bar trolujem te, nisam, ni jedno, ni drugo. Jel ti sprdaš sa mnom? Jel piše tamo levo šta sam možda? Impe, a što sprdaš sa mnom, brate? Pa ima neka vreća, bila je, pisalo je da postoji neka vreća. E, pa nisam vreća. Nisi vreća, dobro. To ti pokaže ko je šta trenutno. Pa znam, pa to, pa ja, ali konto sam ti, jao, znači, umbrella, table ili drvoc, jao, šta si, jao, ljudi moji, šta li je? Znači, trojica nas je. Zelenilo je oko tebe, znači, dok je zelenilo oko tebe, brate. Gledaj koje su umbrele, gledaj koja su drva, čovječe, ne šanse. Nešto me ovo drvo, ljudi, čudno. I šta je još ostalo, table, jel kažeš? Umbrella, table. Tako je pisalo, ja mislim. Joj, može sad biti i ovo umbrella. Što je najgore, ja ne znam mapu, tako da ono... Evo ga, našao sam nekog. Našao sam umbrella, eto, ja sam drvo. Čekaj, kako da ga ubijem, impe? Još moraš ga dotaknut kao. Još jednom! Pa kliknuo sam na njeg. Ne da ga klikneš, nego da ga dotakneš. Gotovo sad. Ode, ljudina. Pusti ti njega, što ne, da traži drvo. Šta si ti drvo, jel? Aha. A u, brate, kako ja da znam koji si ti drvo? Znači idemo po lokci. E, idi desno. E, tako, pravo. Ajde. Pa tamo nis. E, vidiš ova dva drveta, ovamo. Koja ba? Ovamo. Evo, to. Ti si, koji si ti sad drvo? Od ova dva, jedno je. Šta ćemo i vidjeti. Ovo nis. Znači evo ovo, to je to. Iskreno, okej, našao sam te, ali da nis reku ne te našao. Pa logično, pa logično. I, ali nisam znao da treba da se dotakni neko. Ja moram se udariti do takvog. Okej, ne vezi ljudi, ne vezi braćo, vrh mjesto, tako da idemo u treću rundu, ljudi moji, jel moguće ovo, brate, iskreno meni se sviđaju ovi skrivači, tačnije ovi propkan skrivači. Okej, going back to lobby, okej, idemo, znači go now, odma, laganini i sad je vrijeme da idemo u treću rundu. Šta misliš koji će mape sad biti, da li postoji još neki, jel su tu uglavnom samo ovi? Jedna ti isti. Ima ih još, ja mislim da ima. Inače, dobra stvar je što imate ovdje, možete i parkursat, razumiješ, znači dok čeka. Pa ja, dok se čeka, ali... Ali ne čeka se dugo, to je bitno. Da, to je dobro što ide brzo. Okej, imam u farma, ajmo construction, znači idemo lagano. A skriveni kod za ovaj video će biti, sad ću vam reći, znači dok uđemo u mapu. Koji vi morate pisati. Tako je, ljudi, tako je, braćo moje, znači obavezno pišite, nemojte da se zezate, logično. Mješalca skriveni kod. Ajmo dalje. Šta si ti, jel igraš i ti? Mislim, jel tražiš? Opet! Jel moguće? A znaš šta mi se sviđa? Sviđa mi se što mape nisu baš prevelike. Nisu, taman su, realno. Da tražiš. Taman, brate. Igrica je stvarno prelijepa. Igrica je, znači, što se tiče svega, brutalna. No comment. Okej, to je to. Evo ja ću ovdje da zastanem. Jel moguće ovu? Jao, sekunda, impe, vi ste se taman spunali, brate moj. Ej. Jao, buraz, jao, kako je ovo bilo blizu, ljudi moji, brate moja, super sve. Znači, odlično, legende moje. Ako su napravili mape, baš ono gdje fali da postaneš nešto. Ne, što se mapa kao mapa tiče, ovo je betonova, molim, šta, ne znam šta pričam. Ej, imam jednu ideju, ja ću početi malo da se krećem. Čisto reda radi kako bi bilo možda i zanimljivije, pošto nije, bukvalno ste samo na početku prošli kraj mene i to je to. Impe,
Halo? Šta je? Jao. Impe, jesi to ti? Halo! Nemoj mene, Impe! Neć. Eto što nećeš. To te drugi, to te drugi. Neć, crkni, neć. Kaži, kaži, uzmi, postavljaš drugu. Bježim. Ja, gotov, ende. Ne boš. Bježi. Help! Stan tu. Ne. Šut, ne zna da sam ovo ja. Dobro, ne zna. Jel ti znaš šta sam ja? Znam šta si. Jo, čekaj, Impe, zaglavio sam se, help! Ostan tu, samo ostan tu. Ma Impe, mrdam se. Postavi kolica. Ne mogu ništa postati. Ne da mi nešto. Halo, move around, ali vidi ovo, bukvalno sam se zaglavio, evo ga. Impe! Ustani, sakri se, budalo, vidjet ćete neko. Sut, nek me vidi, ba, nek me vidi, nek bude malo zanimljiviji, ako me razumiješ. Znači, ajmo gore. Gdje mi reci ko je šta je? Ne znam da li te mogu sada reportat, ne znam, kako tu da ja znam, brat. Lup me report, uslone jedan. Pa neko da te reporta zato što ne iđeš da me loviš. Kontaš. Da te slučajno neko ne zezne. Evo, sad sam bure. Znači sad sam bure, ljudi, ovo nema veze s vezno. Pa stani bala, jedino sam ja izgledao s tojim pe. Jel, bogat. Ljudi, pa de probaj. Osto je, trash barrel je osto, to sti, water barrel, barrel stack i concrete bags. Aha, znači vreće i burad. Uuu, pogledajte ovog mjesta, ljudi, moji braćo moja, znači lagano, evo ovdje ću bukvalno sad ovu da ostanem i to je to, ne mrdamo se što se ono kaže, inače, za par sekundi bi se mogao facecam ugasiti, tako da, bože moj, ne veze nikom ništa šta će vam moj facecam, znači, dosta ste me gledali, a i svakako smo ovdje pri kraju što se ono kaže, ljudi moji, kakvu još jednu šansu, još samo jednu šansu, gdje probaj ti mene sad naći, evo, imaš još 40 sekundi. Kako ću te sad naći bogati? Pa ajde probaj, evo. Vidiš da ne bukvalno mogu nije naći. Kako tebe da naći? Pa ne znam, brate, skoncentriš se, potrudi se. Ja jedini tražim. Mene iskreno nije teško pronaći. Iskreno, brate. Oho, kako se hint daje, čeč? A stani ovdje, town... A, evo ga, brate, pa s lijeve strane. Ajde. Jesi to ti? Evo, našao me, evo. Evo, našao mene, zato ovaj. Ja, ljudi moj. Ja šte? Ne vezi, braćo, izgleda se ipak facecam ne ugasi, a ovdje će skrivači da pobjede, to je i više nego očigledno, jel tako, tako je. Uglavnom, posjeti Impetov kanal, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.